dobili smo obaveštenje da su stupili u kontakt sa ministarstvom, sa šefom. Sačekajte malo pre ljudi. Sa šefom ministra privrede. Kabinet. I tom prilikom je rečeno da ministar dolazi u četvrtak u Pirot. I da je traženo od šefa kabineta da se prenese ministru privrede da mi tražimo, znači, sastanak sa njim. Obećao je, znači, sastanak. Ovako, mi nećemo odustati od naših zahteva dok se ne nađe rešenje, pa bilo koje to rešenje, mi nećemo odustati. Sada ćemo pokušati da uđemo i u okrug. Idemo, idemo.